Oj. Aj! To sam ja nazvali. Ovaj je najteža. Možda je najteža. Eto, prošla si ju. Zamalo. Bježi. Možda je još tu nešto, onda znam. A sad je tu ova tu. Kako nije fair, ja tu ne vidim ni za ovog tu stabla. Da, nije. Sad ti. Ja ću samo pola, ti ovdje samo. Ujaja! Staj, Vana. Ne mogu, još nisam tu sve čula. Vidiš, nisam čak ni ovo. Dakle, samo da ovdje probam. O, to! Uvela. Dobro. Ja? Ovako. Da, aj. Izgubila sam. To, vidi koje boje. Uzgubit ćeš. Aj, gubila sam. Ono, kako je to, Bože? To je tako. Možda tamo utežam. Nije, vidi. Čavaka. Kako okoliš. A ti moja mama ide? A? Da si moja mama ide? Gdje? Na trening. Naravno. Aj. Zamalo. Ano. Zamalo da prođem. Nikad nećemo pobijediti ove igrice. Dosta sam ja luda. Aj, lupnula sam se. Kako sam smutala. Mama, onda mi mesto dala i da bude stavila tamo se isto dala. Da jednom je zaklade da bude ona ujela odina koji zakladi. Onda je lijepo ide. Vidite, ja sam ti sad 2 put zato što ti otišla. Ali onda kad ti izgubiš, ti sad baš sam ti stadi. Dosta! Sam ja luda. Dosta! Čekaj. Oj! Aj, uspila sam se. Baš je zanimljiva ta roza. Onda će sigurno cijelo vrijeme ostati roza. Neće, ako ja se pobedim. Onda nam neće ostati roza. Ali svejedno, ako tu gubimo, onda će nam biti roza cijelo vrijeme. Neka je ljubičasta, vidi tako. Da, ljubičasta. Baš to mogu. Ajaj, zamalo. A ti mladiće? Mano, ti ovu čokoladu. Ne bi ti malo pojedi. Ne, nego ti, ja neću. Za koliko to? Mama, da to mogu Za 5 minuta ti je to gotovo. Ajde, ubaci. Pa eno, Ne pokažem. bolje ti je friteza sve ja idem na trening. Čokolada. Evo ti čokolada. Evo, prošla sam ono. Bravo za mene. Mislim, to onako malo vlašće. Hoći ovdje začiniti? Koliko tu ima? 3 ih ima, sigurno. Dosta! Uj! Pas!
Zgubi. Hvala ti, mladice. Ali sad ćemo cijelo vrijeme skoro pa biti ljubičasta ako gubimo. Sad ću ja te pobediti. Oj, Jovana, koliko je ovo teško. Zapravo nije, to se čuje. Sad ću ja pobediti kad ti dovršiš ako ti... Oj, zgubim. Oj, hvala ti. Ja bi da ja i ti isto, da ti jedan pobediš i da ja pobedim. A da. Čekaj taj red, čekaj. Sad nećemo pobediti, Vana. Da ovo je najteža, a zapravo kolaka. Huja. Sada se pazi, Vanice. Da se pazi. Dite, nemoj me se gnjaviti. Želim pobediti. Jebana, bravo. Sad će nam sad biti boja? Da vidimo. Sad opet ja. Ne, sad ti. Sad ti. Samo ti. Zeleno. Zelena. Judita zna da ovo nećeš moći. Oj. Poda Judita neće ti ništa biti, još nije na redu. Samo pazi. Oj. A ti? Ovo je baš dobra. Ovo je malo teška, tako? Ovo je meni baš dobra. Ne pazi se. Da, pazit ću se. Pazi se, ovi kocke. Meni, čekaj, pazi se. Nikad nećemo Vana pobediti. Može, ako ja to rećem. Ja ću to pobediti, ću ti pobediti. Juditice, uzgubi. Ajde, ugubi. Uzgubi. To je poteta tamo. Ajde. Ali ja sam prošla onaj dio. Pa baš me briga, sad ću ja proći. Ajde, probaj. Taj je dio najljepši. S kockicama, tim crnim, ja volim crnu boju. Kao i ti. Ja sam taj dio prošla. Hoćeš da ja ga opet prođem? Ajde, baš da probamo. Pa hoćeš da probam. Zašto bi tvoja prijateljica morala izgubiti? Ali ja sam prije prošla taj dio, ali sam onda malo zapela. Pa što? To je baš zanimljiva igrica. Pa je. Pola sam je naučila zapravo. Do kraja sam je. Mogu da što izgleda još jedan put zato Ana baš to ne znam proći? Da. A ja malo znam, samo jedan put sam to prošla. Bravo, Ana! Bravo! Bravo, sad ćeš proći to, bravo. Sad ćemo sigurno da nekako. Ana probaj ovu, pazi na ovu. Bravo, Ana. Ovo je baš dobra, što ne? Ja sam samo, ovo nisam baš prošla, ovo mi je bila malo teška, ali tako? Nema veze ko pobjedi. Pa da, ko pobjedi. Baš nas briga ko pobjedi. Da, baš nas briga. Je važno ko pobjedi. Bravo. Sve si na redu. Ajde, ja. Da vidimo koji ćemo boj sad. Roza! Kako? Ajde sad si ti. Baš je dobro kad ovako ideš. Da, da pazi. Gospođe, morate paziti. Vidi da sam pazila. Pa da, pazila si. A Vana, kako je ovo tu? Ovo je isto kao i... Evo to. Ševo, pa to je neka glupa stvar. Baš je glupa. Sad si ti na redu. Ti da vidimo koju ćemo boju dobiti. Plavu. I to je mnogo lijepa, to je boje Elze.